Opa, dobra baba. Vidjeli? Baba. Evo je dubinka i tu imam jednu ribu. Znači ja ne mogu da krenem da jedem. Treba sačekati 5 minuta da jedem pa onda. Ovo je mala babica. Loša stvar je što nisam pono činiju i krpu. Znači nisam umesio hranu, ovo je sve bez hrane. I brišemo trenerku. Ajde vidimo šta je ovdje upecano. Juče je Ćale moj upecao štuku na ružu, na dubinku. I to za usta zakačila štuka. Ovo je naravno, gle što zagnjuri ovaj ovdje. Ovo je cvergi, a ovo je cvergi. Dobrodošli u Srbiju. Ja ne mogu da verujem. Sad treba ovo sve skinuti. Ajde. Idemo dalje. Šta da se radi? Da, proguto je do balčaka. Vadilica, vadilica. Vadilicu boje lila. Vadilica. Sad će prijatelji da idu na sunčanje. Znam da vole. Sad znam, evo odmah trza, gledaj. Evo maj. Samo da nije cverge, da je babuška. U čačku, pa lepo. Cvergi bato, vidi ga. A druže, tek sam ubacio, šta ti je? Opa, ode plovak. Ajde. Ajde, mala, bit ćeš dama. Namjerno sam stavio veći plovak da možete bolje da vidite. Da ne mora da zoomiram. Evo je babuška. Kako vozi, a? Gle, ojojoj. Lepa babica. Lepa babica. Je. Oj, preko 200 grama. Nisam probao na pop-up. Ovdje riba nije navikla da se peca, druže, ni na šta osim na prirodne mamce. Tako da imam sa strane zabačena 2 štapa na kukuruz i na tigrov orah. Hajde, reko da probam. Tako da to je sve što ću pecati šarana. Kukuruz, tigrov orah. Probao sam juče neke male vafterčiće, kao, imao sam udarac jedino na bijeli luk, neki mali vafter zeleni, znači nikad u životu u Nemačkoj na taj bijeli luk nisam imao ništa i ovdje sam imao udarac. Koja mi je udica? Ovaj levi što vuče sad mislim da je 8. Omašio sam, trebao sam ga još malo pustiti. Mislio sam da je cverklan, pa bolje da ga preduhitri. Ovo su mi 8 gurove udice, i na dubinci i na štapu. Čaplja jeste, kormoran je crn, to ja kažem, čaplja. Hato, znaš koliko babušku? Pa bez malo pola kile.
Vidi, odnese mi dubinku. Čoveče, boži! Šta šištiš? Odno mi dubinku, brate mili, skroz levo. A majku, da li ja već to imam bitku sa ovim labudojima? Sad mora izađem, zabacim ponovo. Ne mogu da verujem kako. Gle najlon. Šta šištiš? Gle koliki mi štap ovdje, sada te zveknem, pa će vidiš, šištiš ti meni. Ušao u dubinku, brate mili, i odnom je u drugi štap i on šišti. Nevjerovatno, znači ove labudove ne volim ih nikako. Kao klinac sam čito ružno pače, gledao crte, nije ni bitno. Jeo, labud, sad kad sam počeo peca, sad tek vidim šta je labud. Brate mili, odmah mi štapu 3 lepe i još šišti na mene. I sad mi prešao preko mesa, da li će sada trz. Stigo sam, Milane. Dubinka isto ruža. Sve na ružu za sada, kasnije ću da probam ovaj malo na šećerac i na crve dubinku. Ako hoće, kažem stric, hoće da udari krupna babuška na crve. Ali je problem, ne može da dođe na red od cverklana. Ko ti zapadne? Ja sam baksu, neće danas da zapadne jedan šaran ovdje. Evo ga cverklan. Odmah cvergi da poništi sve ovo što je bilo dobro. Ja rekao daj da namesim takmičarce da pecam. Kaže stric, ma jesi lud, čim budeš namestio takmičarce odmah će ti dođe šaran da ti pokida sve živo. Ma rekao nema veze, i ja juče odem na obične štapove, plokove pecam. Ma rekao ne mogu, nije to. I sedem juče kući, namestim moj takmičarac. I sad čekam da će da dođe šaran. Gdje je to? Ovo je u omoljici. Pa pomalo, bistro gre. O, crvenperka. Evo ova ide na štuku, ljudi moji. Evo ova ne ide na štuku. Sad ćemo da vidimo da mogu da je uhvatim ovdje dole, ako je uhvatim ide na štuku. Gospodin crvenperka je spreman da započne svoje putovanje. Mitsko putovanje, epsko putovanje. Aha, ovdje je preduboko, dobro, vidi ovaj plovak, stavio sam 50 grama olova i ovaj plovak je pretežak. Znači mora ga približiti ovdje dok ne dođem gdje mu je, ovdje mu je dubina. Znači ovo je 50 grama plovak, to jest malo je lakše od 50 grama, ne može ova crvenperka da ga zagnjuri, samo može štukice. Štuja, što bi rekli. Tako. Koji držač koristiš za teleskop? Ja držim, kako ti kažem koji, onaj običan bre. Običan držač, onaj kao motka i slovo Y, žute i crvene, obične držače, sa plastičnim, metalni sa plastičnim. Plastična raklja, eto kako ti kažem. Te koristim za sve, i za feeder i za ovo. Jedino metod kad pecam šaran, onda koristim rod pod. Ja se bacio nešto veliko tamo.
Na šećerac za sada ništa ne pipa. Ne, ovo ti je odmah odnesi. Evo još jedna crvenperka. Pa ne treba mi više za štuku. Ove kolisne su crvenperkice. Ova nije, ova je dubina, ova je prema Brestovcu. Nije valjda ne vidite plovak. Pa baš sam namjerno uzeo veći plovak. Evo još jedna crvenperka. Šta je bre ovo? Ja bi ovo trebao staviti u neku Ovu crvenperku bi trebao staviti u neku činicu, nešto sa vodom, zato što imam neki osjećaj će mi izvekne štuka na ovu crvenperku, pa će mi trebati druga. Kad bi ja našao gdje sam je ostavio. A da, to ne može da se nađe bez da se ustane. I šta radi, znači ovo je sitna ona, što je najgore, ovo nije ni cverklan, ovo je crvenperka. Ali sparno ljudi, nije sunce ni izašlo, teška sparina piči. A da, sam rekao je crvenperka. I sve iste ovako male ko pod kalup, koji me đao. Možda zato štuka i neće da Možda zato štuka i neće da udari na baburu kad ove ima u izobilju ove. Neće dođe neka manja babuškica ili malo veća crvenperkica da je bacim na štuku, nikako. Evo vuče ruža, ovo je lepo vuklo, tu je riba. Lepo je povukla, ali izgleda da je ovo cverkla. A da, vrpolji se na štapu, to je cvergi. Babuška bude mirna i onda samo krene da bega. Pa i na ružu si došao, prijatelju moj, i na ružu si došao. Dobro. Ovaj djelo je lepo. Crvenperka. Otkači se, dobro je. Dobro se otkače, ne mora ja da otkačim. Strašno. Dobro si se zakačio, bravo cvergi moj. Uj, za malo da me ubodeš, pa nemoj to da radiš. Gledaj ga što skuplja ovo leđno, to je bočno, samo da me ubode, da ne mogu da ga otkačim. Eno ti tamo raj za cverklane na obali. Ništa, još jednu na ružu, ako neće, pakujem ružu i ubacujem boljice. Crvenperkica mala. Evo kornjača, gledaj što je izvirila glauđa. Beži Donatello. Ovo je treća kornjača koju vidim u 2 dana. Da, stigla malo sutra, ponovo sam ja autan, nego me nervira što mi zuje oko glave. Samo leti i zuji, neće duje da vam nervira. Pa dođi, mala, vidi crvenperkice šta su. Šta je crvenperki? A koja je, daj, ne znam. Ali ovih malih crvenperki ima i previše, nije ni čudo što neće štuka da udari. Bacio sam jednu na štuku, ali neće. Pa mogu sam da uzem malo 14-icu i da je potamanim, ali ja ne znam ko je đao. Juče bre babuška radila ovdje lepo. I jutros isto, imao sam 3 lepe babuške, gledao. Pa šta se ovo dešava, znači, ne može da potone od crvenperke.
Znači ne može da potone hleb od cremperke. Beži ova jadna ispala. Sad će za jedno 5-6 minuta da ustanem. Da prezabacim ove šaranske štapove tamo na onu polovinu. U onu obalu, bliže onoj obali. A ovo možda bude nešto lepo. Opa baba. Vidiš kako se pozna, po trzanju se pozna da je lepa riba. I ova će se otkači najvjerovatnije, jer je loše zakačena, a mene mrzi me red ovdje. Šalio sam se, ne mrzim. Ovo je preko 300 grama babuška. Bravo. Tako bre, dođi normalna riba, ne da me zeza bodorka. Non stop. To je cremperka mala. Definitivno si preko 300 grama mala. Znaš šta ti je ponjavica? Pogledajte ovo. Vidi. Ima mala preko 300 grama. Ima preko 300 grama. Konačno dočekam jednu normalnu majku. Dobro, idemo dalje. Zato kažem, vredi čekati. Bude cverklana, bude čak i ovi mali cremperki, ali bude i domaćica ovih. Dalje, da, vamo sam vidio preko, znaš koliko šarančina da se baci. Ali ne mogu ja ovom dubinkom da dobacim do preko. Evo, gledaj koji mehorovi tamo, pa jedno 7-8 metara od dubinki, lepo. Lepa riba. Šta je ovo? Kornjača, znao sam. Znao sam da je kornjača, otkači se, bravo Donatello, bravo majstore. Kornjača, bat. A u sunce li ti tvoje, pa sad bi se zezao ovdje da je otkačim pola sata. Donatello, brate, došao je na leba. Dobar ovaj leb, ovaj iz Omoljice. To jest iz Ivanova gdje ga pravi. Brat Donatello gladneo, a? Neće više picu da jede sad leb. Otkači se. Šta se sve otkačinjete? Kornjača ima rive, Tomić ode ko hoćeš, ne boj se. Nije Donatello uplašio ove krupne babuške. Ako ništa, nadam se da mi je uplašio sitnu belu cremperku. Nadam se da nju preplaši. Jel jede kornjača cverklana, ona znam da jede ribu, ali mogla bi malo cverge da krene da klopi. Vidi ga. A sunce li ti tvoje, pa jedna bude lepa i onda dođe jedna ovakva. Peceš babušku, peceš kornjaču, peceš cremperku. Viš da je nije uplaši. Tako je, ko zna zna, ko ne zna mora mnogo da ga kaki. Sa onog prvog da bacaš varalicu, drugog, drugi je još bolji. Ja sam tu gdje si ti sedeo. Evo, dođi, sad će zamenimo keder. Tu gdje si ti sedeo, zimu si imao onaj udarac na štuku
3 puta, bukvalno tu ispod tvojih nogu, znači metar od pontona, ni toliko. Ove su iste ko pod kalu pobeg crvenperke. Ali ova mrtva, gle. Od udarca. Pošto u Nemačkoj ne sme na živi keder, sad smo u Srbiji, sad sme. Sad ćemo da vidimo da će štukica da dođe na ovu mladu gospođicu. Ne treba dalje. Mogao sam još malo, pošto je dubina dublja. To je to. Ovaj lepo radi, ovaj preživeo udarac. Lepo radi, trza, sad ćemo da će dođe štukice. Pa gdje si, Lajsone? Tako. Idemo dalje. Cvergi brat došao na popapa na nas. Op, kornjača op. Pa da li je moguće 2 puta za redom, druže? Pa šta radiš ti? Ja ne mogu da verujem. Tortuga! Brate mili, da si toko. Šta si, ajde, šta si? 2 puta za redom dođeš na lep, pa jesi normalan? Pa šta sam ja Bogu zgrešio da me ovako zeza? Vrco sine. Lignja, Kiki, lignja, bravo. Bio sam, nemaj. Već sam bio odmah čim sam došao taj dan. Nema više. Ko zna, ne zna ni gdje je ona to nabavila, ni kad, nema pojma. Tako da ništa od te lignje. Opa, evo ringers. Tu je nešto na ringers. Vuče drill. Da li je babuška, da li je cvergi. Mada je drill možda bio laban. Ide prema meni, ovo izgleda babuška. Ovo izgleda babuška na bojlu ili cvergi. Šta je ovo? Cvergi, bato, na Stiva Ringersa. Ko kaže da ne voli da ne voli cverklan bojlu, a? Vidi na rozu bojlicu kako je došla lepa riba. Što znači da sam stavio i neki drugi bojli da bi mogao dođe za šarana, da bi mogao dođe ovaj gospodin. Opet se ovo odlepilo, a? Eno ga još jedan šaran preko, ste vidjeli? Čuli? Opet crvenperka odmah uzela. Šta je s tim crvenperkama danas? Vidi. Tačno se vidi po trzavi da je crvenperka. Lovak jedino bolonje. Samo ružo rumena. Crvenperke neke od jutro skrenule, mislim krenula prvo babuška, odmah i cverklan. Ali posto toga crvenperke neke. Vi što vozi. Ovo crvenperka uvatila u letu i vozi. Pa da. Strašno koliko vole hleba. Koliko vole leba crvenperke. Evo na koru od hleba. Na koru od leba. Nekad sam u Ivanovu na koru od leba lepe babuške vate. Nekada, tad sam bio klinac. Pre više od 20 godina. Gle što radi, gle što vozi.
O, evo je babuška. Ohohohoho. Ili je lepi cverklan na koru od leba. Šta je ovo? Gledaj što vozi. Babuška, bato. Pola kile babuška. Evo je. Mora da uzme redo. Na koru od leba. Sam rekao sam nekad pecao babušku na koru od leba. Moram pazim, udica je 14-tica. A babara ima pola kile. Bar 400 grama u najgoru ruku. Opa. Na koricu od leba, pa to mi reci da opet hoćeš da radiš na to. Ja sam na to i zaboravio. Bravo, mala. Nemaš pola kile, ali imaš preko 300 grama. Što opet nije loše, jel tako, za naše uslove. Opa. Zini mala, uval si progutala. Progutala si koricu od leba. Ljudi moji. Evo je. Babuška sa ponjavice. Pogledajte vi ovo. Pogledajte kolika je. Na koru hleba. GoPro stop recording. Išto volim ove voice komande kad mi ruke ovako prljaje, ne mogu da isključim kameru. Aha, jel valja? Domaća. Naša, lično uzgojena. Zagnjurila štukara, ljudi. Zagnjurila štukara, gle sad što vozi, zateže najlon. Op. Ajde još malo da je pustim. Tu je štuka. Evo je štuka. Dođi mala. Dođi mala, mora se. Evo je štuka. Otkači se. Da li je moguće? Pokida sve. Pokida sve štuka. A da li je moguće, crveperko? Da sam bre, ja ljudi toliki baksu za. Šta se dešava? A gle, ovaj na ananas otpustio i on do pola. Sve, ajde, svi me zezajte danas. Znači ne mogu da verujem šta se dešava. Au vrco, sine, znači ja ne mogu da verujem. Udari štuka, lepa i... A tako mi treba kad ne pravim ja sistem, nego uzmem tuđe i to je to. Sve ne mogu da verujem. Maler do malera. Strašno, brate. Hvala za lajkove. Znači, ode štuka, brate mili. Ćaletov sistem. Kažem, ali bit će na kameri. Kako je lepo, znači, uzela štuka, odnela i pustio sam lagano i to sve i ne vredi, puče.
Ništa je sad ovako, traži majstore pa pravi svoj sistem. Opa, evo je babuška lepa. Opet na koricu hleba. Opet na koricu hleba, lepa babuška. Ne vredi, znači ne da mi se danas da pecam ljudi kako valja, pa to ti. Krenula babuška, lepo kažem, kasnije počinje. Krenula i štuka. Ali ništa, sada neću da pecam na babušku dok ne namestim štukar. Ajde prvo to, ne mogu da stignem jedno, drugo i treće. Samo ovaj šaranski štap prvo što sam gurno da vratim nazad, da i tu ne bi došlo do gluposti neke. A doći će. Znači crvenperka mala, odlična za štuku, samo što sistem je bio loš, ali ajde šta ću, kad ja ne provjeram, ne radim svoj sistem. Koliko je sati? Sad je 7:30, ja do 10 mogu da pecam ljudi, imam neki termin. Ništa, ajde da napravim štukar. Bitno je da rade crvenperke, treba će sutra za štuku. Ovo je zagnjurila. Zagnjurila babuška, vidi što je lepo. Ovo izgleda, ne znam šta je, ovo je rekao deformisano šaran ljudi. Opa, dođi mali šaranko, vidi ga što je bulja, ovo je neki mutan šaran. Ne znam šta se tebi desilo, rođo, ali ajde, evo ga šaran, ko kaže da nisam upecao šaran? Ajde.